zemlju i narod. Da ovo ne bi bio partizanski recital, molim vas ugasite tamo muziku. Ili ćemo svi zajedno saborno da slušamo jedni druge ili ne treba da budemo ovde. Ugasite muziku. Odmah javite tamo. Šta je ovo? Jesu ovo dva skupa ili jedan skup? Evo sačekat ćemo da ugase muziku. A ne možemo da se nadglašavamo ovde. Tetka Milanka je otkačena jer je s njom saradnja onemogućena. Dosta tamo! Ne možemo da radimo! Braćo, situacija je sledeća. Braćo, ugasite muziku! Odmah ugasite! Nećemo da nastavimo dok se ne ugasi muzika. Tišina tamo. Ako postoji organizacija, molim vas, javite nekome da ugase muziku dok mi govorimo ovde o Vidovdanu. I govorimo o mučenicima, i govorimo o srpstvu, i govorimo o neprijateljima, i govorimo o spasenju. Molim vas, ugasite muziku, nismo na vašaru. Stati je! Tišina tamo! Gospodine Bokan, ljudi koji su se okupili ovde da vas čuju, mislim Ne, da vas ali oni pazi, čuju. nećemo da se igramo vašara. Nismo mi ovde da bi mi nešto rekli, nego da bi zaista uticali na duše ljudi koji žele da čuju nešto drugačije, a ne da budu na Šapcu na vašaru. Molim vas, nemojte da se inatite, ugasite muziku da bismo mogli da razgovaramo kao braća jedni s drugima na našem Vidovdanskom saboru. Tišina tamo. Ne trebaju nama neprijatelji, dovoljni smo sami sebi. Gasi muziku, čoveče! Prekini odmah! U principu smo videli neku letelicu bez pitu. A ono što je... Tišina tamo. Gospodine Kralje... Stati je! Tišina tamo!